Mi ćemo vam pokazati kako se pravi vodena sijalica. Za vodenu sijalicu potrebna vam je flašica i karton. U flašicu sipate vodu, a na kartonu probušite ruku tako da flašica prođe kroz nju. Uzeli smo veliku kutiju, zatvorenu sa svih strana. Ubušili smo sa jedne strane kako bi flašica mogla da prođe kroz nju. Ubušili smo i sa druge strane kako bi mogli da vidimo šta se dešava unutar kutije. Ovako je nastala vodena sijalica. Za vodenu sijalicu potrebni su nam samo flašica sa vodom i sunčeva svetlost. Vodena sijalica radi bez struje. U zemljama trećeg sveta ljudi zaista na ovakav način osvetljavaju kuće. Znači, to je vodena sijalica.